zašto sam dobila špic patike, zato što to je sad nešto novo za mene. Špic baletanke, to je ono što oni svi jedva čekaju, međutim kad budu počeli da rade, shvate u stvari da to nije ni malo lako i jedva čekaju da ih skinu. Špic patike su baletanke gde balerina stoji na gipsu, na samom vrhu na špicu i prosto imaju određene vežbe i igra vežba u tome. Pa to ne znači da sam ja sad prava balerina, bit ću tek kada završim školu osnovnu, baletsku i srednju, ali jeste da sam više balerina. Ti sa čim je prohodala i progovorila, počela je da insistira na tome da želi da nosi isključivo vrteće haljine. Znači haljine koje se vrte, ali ne da se vrte malo, nego da se vrte pun krug. Ja sam jako voljela haljine koje se vrte kada se ja okrećem, zato što mi je to jednostavno izgledalo baš lepo. Tu je negde ona sama pokazala tendenciju ka bavljenju baletom. Nije me to nešto posebno asociralo na balet, nego meni se to jednostavno tako sviđalo. Mislim da smo imali neku knjigu koja se zvala Anđelina balerina, slikovnica neka dečija, i ona je rekla da želi da počne da se bavi baletom. Ti se je vrlo rano i propričala, tako da je mogla jasno da nam stavi do znanja već sa 3 godine da ona želi da krene na balet. Pa ja se sećam da sam kao baš mala, sa otprilike 3 godine, krenula na balet u jednu školicu baleta i onda sam tamo trenirala neko vreme i onda sam išla i na ritmičku gimnastiku. Posle toga je godinu dana napravila pauze i nije želela ničim da se bavi. Verovatno je trebalo vreme da se sabere u glavi šta želi, šta ne želi. I nakon toga je počela u Pointu da trenira i evo tu je već sad 4-5 godina, 4 ja mislim. Ona kada je došla tek na prvi trening baleta, zaista još u neku predškolsku grupu, ona je jedina u svojoj grupi imala pružene prste, što je recimo prvi odraz talenta koji postoji u baletu i koji postoji u jednoj devojčici najviše, pa čak i dečaku, da ne izdvajamo. Kada je ris pružen, onda on daje znak da je zapravo talentovana noga. Pa ja nisam sigurna na koga sam baš povukla balet i ples, ali ja bih rekla da mi je to došlo od prababe i pradede, zato što su oni bili nastavnici fizičkog i gimnastičari. To što se sluša, gleda, čita u našoj kući, mislim da zaista nema nikakve veze sa tim što je ona odlučila da se bavi baletom. Ona je izuzetno muzikalna, izuzetno je talentovana za balet, svirala i klavir, ali ne vidim da je to poteklo negde od nas, da je mogla da vidi. Mi nismo neki koji sad prate umetničko klizanje, opere, tako da mislim da je to više lično iz nje proizašlo nego što je mogla da iz kuće ponese. Mi zapravo se ovde bavimo najviše modernim plesom, odnosno kombinacija savremenog plesa sa jazz baletom i sa modernim baletom, ali ono što je dodato ovde jeste negde akrobatika i gimnastika, tako da faktički jedna fuzija svega što može da postoji, a sve to prati jedna sjajna muzika, sjajni ritam i sjajan pokret. Muzika je uglavnom malo brža i nije baš klasična. I to mi se dosta sviđa, zato što sam ja navikla da sve bude oštrije i brže. Ovo je plesni studio koji se bavi modernim plesom, gimnastikom, ali smo od prošle godine uveli i mogućnost da naša deca vanredno se školuju u državnoj baletskoj školi. Tisa je letos polagala prijemni ispit u baletskoj školi, položila je i ona se sad tokom godine priprema po programu državne baletske škole da polaže u junu ispit, jeste iz 1. razreda. To je državna baletska škola u Vedoviću u Beogradu. Ravna glava i desna glava, raz. Laktove držimo svi gore, drži, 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 drži. Uzdah, alonže, tako je. I dole, glava ravno stoji, izvuci se. Klasičan, recimo, balet je nešto što je majka svih plesova, tako se i naziva, tako i jeste.
jer upravo tu se uči tehnika koja je neophodna da telo bude pravo, da bude stabilno i da održava balans u onim momentima gde je to jako potrebno. I stoj. I podigni kudepje, koleno tvori i stoj. Ja sam završila baletsku školu u Novom Sadu i klasična sam balerina. Bez obzira, dakle, i volim i modern ples i gimnastiku, ali ono što jednog plesača zaista izdvaja jeste ta umetnička crta i linija tela koju on dobija kroz vežbe klasičnog baleta. Gore, obuhvatni i nazad, i obuhvatni, i zadnji, i obuhvatni. Modern balet je mnogo jači i više energije imam dok plešem modern balet. A klasičan balet je klasičan, kako i sam naziv kaže. Pokreti jesu dosta teški, kako koji, ali ako se lepo osjećaš u njima i nisu ti toliko teški kada ih radiš. Tisa ima 3 puta nedeljno jazz balet, jednom nedeljno solo trening, jednom nedeljno klasičan balet, ako se ne varam. Već sam se ja sad malo pogubila sa svim tim obavezama. Lagano to sve ide. Stiže ona i da se druži. Nekada ima treninge, pa zbog toga malo se družimo kasnije, ali se viđamo svaki dan, pošto idemo zajedno u školu. Ja jednostavno uživam u tome i nije mi teško da imam toliko puta časove, što meni nije puno i lepo mi se uklapa i škola uz to i eto. Pa ne znam ni ja sama kako se to postiže. Valjda je tako na nekoga iz porodice, ne znam. Verujem da se u drugim aktivnostima ona podjednako lepo snalazi, ali ovo je nešto u čemu se ona zaista pronašla od prvog dana i to se videlo odmah. Ja se više pronalazim u modernom baletu zato što sam to prvo počela da radim. I to mi više prija i to mi se jednostavno više sviđa i ja se više pronalazim u tome. Pa ja volim skokove i tako te neke elemente koji su malo izazovniji i da moraš malo da se potrudiš da ih uradiš. Ono što je kod Tise prednost jeste inteligencija njena koja posjeduje, koje su svakako i roditelji usadili i nekako razvili kroz rad sa njom. Ta inteligencija čini upravo savršenom plesačicom, tako reći za njen uzrast. Tisa bukvalno svemu pristupa izuzetno inteligentno i tačno zna kako da se postavi prema većini stvari u životu, prema svom okruženju, prema svojim prijateljima, prema roditeljima, prema školi i da to sve na neki način savršeno odradi. Iako to niko od nje ne očekuje, niti traži, ona je prosto takva da sve čega se dotakne ispadne jako dobro. I matematika, i srpski, i balet, i taj klavir koji je počela da svira i evo sad je upisala i klasičan balet, baletsku školu. Vredna je dosta i zbog škole i ovako ide na treninge i sve i dobra je prijateljica. Ja se nekada družim sa društvom u svom slobodnom vremenu, nekada samo odmaram, nekada čitam knjige, nekada crtam. Mislim, svašta nešto ja radim u slobodnom vremenu. Igram se i sa svojim ljubimcem. I imam morsko prase. Nas dve smo počeli da se družimo od početka škole, od kad je počela škola, jer smo se tada i upoznale i u slobodno vreme volimo da idemo napolje, u školsko dvorište, da pričamo i nekada i pevamo. Šta pevate? Neke engleske pesme, ne brbljamo nešto neke. Ja Tisu poznajem od njenog predškolskog uzrasta. Ona je i tako mala, zaista od prvog dana pokazala pre svega da je jako talentovana, ali ono što je nju
izvuklo, da kažem, iznedrilo, jeste taj njen rad i upornost koji ona zaista na svakom času baleta, treninga, bilo da je gimnastika, bilo da je modern balet, sa velikom radošću, voljom i istrajnošću radi. Znači, kod nje nema da li je u pitanju solo čas, gde ona radi sa trenerom ili radi u grupi, kod nje je to podjednako isto i bez obzira na te neke možda njene vanredne aktivnosti, školske obaveze, ona maksimalno daje svoju posvećenost u sali kad god da je tu, evo, a ona je tu već 5 godina. Ove godine bila je nagrada prvo u maju 2021. Takmičila sam se u Novom Sadu i osvojila sam 2 prva mesta. U novembru 2021. Išla sam u Makedoniju na takmičenje i osvojila sam 2 prva i 1 drugo mesto. Jako volimo to što Tisa putuje sa baletom. To je meni negde onako među bitnijim stavkama. Super je što je talentovana i što vežba i što radi, ali ja nekako najviše volim ta putovanja, mada ne idem ja na njih, ali volim što je videla mnogo država do sada, iako ima tek 10 godina, znači bili su i u Italiji, i u Rusiji, i u Češkoj, i u Makedoniji, sad više ne mogu da se setim tačno gde. Sad zbog ove korona situacije imamo izuzetno malo nastupa, inače smo se trudili do tada da gotovo svaki mesec imaju takmičarske nastupe. Međutim, to je sad malo usporilo sve. Poslednje dok smo išli na jedno veće takmičenje jeste bila Makedonija iz Skoplja u novembru 2021. godine, gde je ona imala mogućnost da odigra svoj plesni nastup na velikoj sceni Nacionalnog teatra u Skoplju i tu se zaista izborila za lep plasman. Meni je bilo jako lepo što sam ja izašla na tako veliku binu i da ću ja tamo da igram i bio je jako lep osjećaj, ali dosta sam imala tremu. Igrati solo koreografiju na takvom jednoj velikoj sceni sa toliko pregršt rasvete i scenografije i pred publikom, to je zaista jedan veliki uspeh. Super bilo u Moskvi kad je bila, osvojila je prvo mesto, tu sam ja bila sa njom, a sad koja je najbitnije i najvažnije, to prosto mora ona da kaže. Verovatno je njoj super bilo kad je bila sama sa svojim drugaricama. Nebitno da li je to u Bečeju ili u Makedoniji. Meni je omiljeno takmičenje bilo takmičenje u Moskvi, u Rusiji. Tamo sam išla sa mamom i tamo je bilo baš lepo i Rusija je stvarno divna i Moskva i hotel je bio prelep i sve je bilo super i to mi je omiljeno takmičenje. Tamo sam osvojila prvo mesto iz solo koreografije i nekako sam najviše ponosna na to. Ako meni lepo bude išao ovaj balet, što verujem da će ići, ja ću nastaviti i upisat ću verovatno i srednju baletsku školu, ali to ću sve da vidim kako bude išlo. Pa, s obzirom da je ona zaista jedna pametnica, ja verujem da će ona biti pametna i dalje, kao što jeste, i da će dati svoj maksimum u daljem svom razvoju. Mi se trudimo da svake godine ona ima solistički solo nastup, odnosno da ima solo koreografije, jer na osnovu njih mi joj dajemo mogućnost da se, kako kažem, da kroz njih dajemo izazove na osnovu kojih ona napreduje tokom tog svog solo nastupa, solo koreografije. Ono što bi definitivno mogao da kažem jeste, i što je meni recimo želja, pošto uvijek imam želju za svakog od plesača sa kojim radim, kako ja njega negde vidim. Nekog možda u nekom mjuziklu na Broadwayu, neko možda u nekoj akrobatskoj sferi, ali ono što ti si pripada jeste savremeni cirkus. To je definitivno nešto što je kombinacija savremenog plesa, savremenog floorworka, tehnike, sa nekim elementima cirkusa. Ono što ja nju gde vidim jeste modern ples. Ona je takođe u gimnastici dobra, ali mislim da će ona u modernom plesu zaista, ako ona zaista poželi i ako bude htela da se time bavi, imati uspeha. Ona mi je pričala da će, pored ovoga, da bi htela da se bavi kozmetikom i oko noktiju, sve to, ali mislim da će i ostati na baletu i sve to da se bavi time. Ja mislim da ću se baviti, kada porastem, baletom kao hobi, ali voljela bi da budem neka kozmetičarka, nešto što se bavi sa lepotom
ili, na primjer, čak i glumica pored baleta i sad ne mogu da se odlučim. Biće isključivo kako ona bude želela. Ja sam tu i suprug i ja smo tu da podržimo njene želje u skladu sa našim mogućnostima, a trudimo se maksimalno da pokrijemo sve što treba da pokrijemo, a kako će dalje da ide, prosto to će samo ona odlučiti.